Posle ekonomske škole u Užicu i tehnička škola Radoje Ljubičić uvela je praksu ostavljanja učeničkih mobilnih telefona pre početka nastave. Odluku je doneo savet roditelja u ovoj školi, a zanimljivo je da su kutije u koje se odlažu telefoni napravili sami učenici na blok nastavi. U tehničkoj školi Radoje Ljubičić, kada školsko zvono označi početak časa, učenici odlažu svoje mobilne telefone u posebne kutije koje imaju pregrade i označene su brojevima. Uzimaju ih kada se čas završi. Mnogi đaci nisu oduševljeni novinom, a ima i onih koji smatraju da je to dobro za njih. Pa definitivno je zanimljivija, jer kroz to neko druženje uspeli smo da uradimo jednu veoma dobru stvar, što se kaže, jer to će pomoći da se vrati taj neki više mir i pažnja na časovima, jer neće više telefoni da nam odvlače pažnju i više ćemo se sedeti na nastavu. Takođe, isto je dobra ideja jer ćemo ponovo se više malo družiti iz odeljenja, jer ako nam je, na primjer, dosadno ponekad, obično ljudi uzmu telefon i to ih zabavi. A ovako vratit će se ti neki odnosi u odeljenju, to je poboljšati se, više ćemo se družiti, socijalizovati i mislim da ideja deluje zanimljiva. Mislim da je i dobra ideja, ali da su nekada telefoni potrebni za održavanje nastave, tako da nisam sigurna koliko će biti efikasno. Ali mislim da telefon može dobro da se iskoristi i da je potreban za komunikaciju, da nam je definitivno potreban na času, definitivno se nekad i zloupotrijebi, ali ne možemo mi tu ništa učiniti. Pa odlažemo telefone, ali mislim, to je nekad je dobro odložiti, a nekad i nije. Mislim, na primjer, za kontrol najde da se odloži sve to, a ovako za časove, mislim, što bih uzimam, neće mi ništa loše napraviti ako koristimo telefon. Pa iskreno ne mislim, zato što neće imati nekog značaja. Zato što ja prvi neću htjeti da prodam svoj telefon, a znam da neće niko od mojih drugova. Profesori znaju koje su dobre strane nastave bez mobilnih telefona, ali isto tako su svesni da će kod nekih učenika biti problema da se naviknu. Ali mi njima hoćemo da pošaljemo poruku da mi moramo da upravljamo telefonima, a ne telefoni nama. Ali ja lično mislim da telefoni upravljaju njima. Znači, to je cilj jednostavno ove akcije, da im se ukaže, da oni uvide, možda će neko uvideti, da je mnogo bolje kada ne koristi telefon. Ne koriste oni često telefon na času ako im nije potreban u nastavi, ali znate kad je telefon u džepu pa zazvoni pa stigne porukica pa onda ometa pažnju, koncentraciju, naravno ne može sve da se čuje kad se predaje i tako dalje. Znaju oni to sve. E sad, verujem da mnogi neće dobrovoljno možda sve to prihvatiti, ali će se ipak prilagoditi većini. Sad vidjet ćemo kako će se dalje odvijati. Znači, roditelji su i sami shvatili koliko su deca postala zavisna od telefona. Znači, oni postaju zavisni. I roditelji i oni sami kući verovatno ne mogu da se potpuno izbore sa tim i onda pokušavaju da nađu i pomoć ovde kod nas. Evo, mi to pokušavamo da pružimo i roditeljima i nama i njima prvenstveno. Oni su nama najvažniji. Znači, da uvide koliko im to štete nanosi. Pazite, telefon ima savršenih prednosti i dobrih strana, ali ima isto toliko loše. Mi pokušavamo da oni koriste što više dobrih strana, a što manje loše. Jer to je važno. Inicijativa je potekla od saveta roditelja i ubrzo je sprovedena u delo, a kutije su dizajnirali i napravili đaci na blok nastavi. Jedan član saveta roditelja je predložio drugima da pokušamo mi kao škola da realizujemo to što su oni zamislili. A to je odnosno da učenici toku časa, ako postoji mogućnost, odlože svoje telefone i kada se završi čas da uzmu svoje telefone nazad. Znači, svi članovi saveta roditelja su jednoglasno odlučili da pokuša škola da realizuje. I kad smo ušli u tu priču i hteli smo da nabavimo te kutije, međutim, one su novčano bile mnogo za nas trenutno u toj situaciji. Onda smo odlučili da kroz blok nastavu koji ima
da kažem, obrazovni profil, tehničar, naprave, pokušaju da dizajniraju, naprave te kutije i oni su to radili kroz blok nastavu. Jedno 4 dana su radili, napravili su 25 kutija koliko je potrebno za sve učionice u školi. Znači, u suštini je inicijativa pokrenuta od saveta roditelja. Iz škole napominju da se ne radi ni o kakvom oduzimanju telefona, već odlaganju. A kako ima nastavnika koji imaju potrebu da na času rade sa mobilnim telefonima, oni će i dalje raditi kao do sada. Samo ostavljanje mobilnih telefona je nešto što bi za decu značilo da se fokusiraju na nastavu. Naravno, ne koriste oni mobilne telefone na času, ali znate kako pogledaju koliko je sati, pa onda u momentu nekome zazvoni telefon i ne odmah svi reaguju. Znači, samo ta koncentracija je, da kažemo, bitna u ovom trenutku. I pretpostavljam da su roditelji to i prepoznali, pogotovo šta se sve dešava danas, a i kad deca dođu kući, oni su sve vreme na telefonima. Tako da, mislim da će imati nekog efekta. Zakon i sam kaže da upotreba mobilnih telefona na času je teža povreda, da kažemo. Mi tih slučajeva nismo imali i nadam se da nećemo imati, da kažem, ni u nekom narednom periodu. Za sada je u 2 od 6 srednjih škola u Užicu uvedena praksa odlaganja učeničkih mobilnih telefona pre časa, a sve u cilju sprečavanja zloupotrebe telefona i motivisanja učenika da budu pažljiviji tokom nastave.